Evo, snimam ja vlog. Čekam da ova $200, snimam ja vlog, mijenjam ja više $. Ovo mi se tušira. Tušira se mama, jedno tašne, sačekaj, pauziram ja to, evo to izvadim, jedno, sad to, čo zamijenim. Urlaču, vidim sam toliko $1 tekao. Pauziram. Snimam, vidjeli, tu imamo muzike. Pustim ja svoju pesmu. Ovakav vlog moram snimim, ne mogu. I ću ja s autom na odsku. Komšija mi se kako majmun penjene. Haubi. Komšija mi koga DMS skrivene, doje mate sebne. Penje se na džubriju. Penje se men po haubi. Po džubriju se ne penje. Nastana vlog, otvoram frižder. Nije ono ti ništa, imam stoka. Moja ovako to odvane, evo roge. Ne imam ovoga, ja. Što nam ne znam. Supu pravim, supe. Ovog je, naravno sljedeće. Šta mi je ovo? Trešnje neke. Višnje. Stovo kupio. Snimam vlog. Treba mi maraka. Snimam vlog, zamijenim $200, imaš ti maraka. Nisam, notelka mi dala, još nisam zamijenio, imam samo 30 maraka. Gdje, hoćeš da ideš u prodavnicu? Pa trebam da idem, kasnije ne imam, da ne idem u poštu da mijenjam gol, pa... Koliko je, kad si ti mijenjala? Ne znam. 160, tako nešto. 160, 300 maraka. 300 maraka. Mijenja. Ne znam, ćeš ti u vlog? Ćeš ti u vlog? No. Neću u vlog. Tri, aha. 2, 3. Tako. Zamijeni maraka. Sad imamo... Čega? Pa... Nećeš ti mijenjati. Ne znam ja kad ću. Onda neću sad ni mijenjati nekako. Ostavit ću to. Pa ja.
Sad ću... Eto kup televizor. Hm? Eto kup televizor. Pa ne mogu sa ovim sad kad odem da...